Opština Stara Pazova, Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Sremskog upravnog okruga organizuju u četvrtak i petak regionalni sajam privrede koji će biti smešten u kompleksu sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi. U susret ovom događaju saobraćajno preduzeće Lasta Srem obezbedilo je prevoz za sve zainteresovane posetioce, olakšavajući im dolazak i odlazak sa sajma. Za dane sajma privrede u Novoj Pazovi organizovan je prevoz u lastinim autobusima na svim redovnim linijima u pravcu Beograda. Dovoljno je samo da se jave vozaču, imaju besplatan prevoz od Stare Pazove, Dunav stanica, ulaz do Biga u Novoj Pazovi. Isto tako u povratku. Koliko ovo znači svim posetiocima? Pa naravno znači mnogo. Znači mnogo besplatan je prevoz, mogu da obave sve, da pogledaju sajam, da obiđuju sve, tako u povratku da se vrate bez ikakvog problema, dovoljno samo da se jave vozaču, da idu na sajam i da se vraćaju sa sajam. To je to. Da oni mogu da vide listu polazaka? Pa red vožnje postoji na autobus stanici, tako da mogu da se informišu na telefon 311 617 i dobit će sve potrebne informacije.